Ima 16 godina i ogromnu želju da uspe. Za njegov početak zaslužna je Ergela Surčin. Ergela Surčin bila je novina u okolini Beograda. Došao sam u nju posle 2 godine od kako je ona napravljena. Tada je bio trener Aca Marković, onda sam počeo malo sam nešto jako kod njega u treningu. Onda je on otišao, došao je na njegovo mesto Dušan Pajić, kod njega sam jako malo više u treningu, neke i dobre konje i lošije. Izlaziš iz merionice, ulaziš u padok, publika te posmatra, tvoj konj očekuje, a ti? Pa malo mi je bilo frka dok sam ušao u padok, prišao sam mom treneru, on bi objasnio kako da iskočim iz mašine, da jašem, ja sam rekao važno, nema problema. Samo mi je bilo da ispunim to što mi je on rekao. Prva pobjeda u karijeri stigla je slučajno. Dule mi je rekao kao hoćeš da jašeš od dvogodca i dvogotku jednu ima, znaš, dobra je kao možda dobiješ trku. Ja sam rekao hoću, to mi je bila druga trka u životu. I on iskočio se iz mašine, on odmah na čelu, nisam mogao da držim i sama je koja je došla, dobila trku lako, mislim. Samo je ta dobila i nikad više sa mnom. To mi je bila prva i meni i njoj i ona više nikad nije dobila, ja sam dobio još 2 samo. Ljubimac Ognjene Marije, Darko Filipović, našao se u sedlu Golden Boya, mudro ga izjahao najkraćom putanjom iznutra i osvojio pehar iz trke dana. Imao je razloga za slavlje, a trijumf u Beogradu? Pa osjećam se ne mogu da opišem, super, mislim. Ušao sam u duel sa Đoletom Perovićem kad smo ušli u pravac, možda sam ga malo samo isekao, malo sam ga možda samo izneo spoja, pošto mi je kobila, nisam teo ja namerno, pošto mi je kobila malo povukla, ali i da ga nisam iznao ne bi mogo da me bio, što sam tukao možda 10 dužina. Brz, temperamentan, borben, oštar, požrtvovan, mazan, pametan. To je konj za mladog Filipovića, a ko je bio njegov uzor? Meni se dopao Saša Glogovac. I pokušavam sve ko Saša Glogovac, ali malo mi teže ide, ali vidjet ću, ja mislim da ću uspeti koji je on isto. Sa malim teretom od 50 kg ne može se odbraniti od ponuda postizanju u Beograd i Surčina. Osnovne preduslove posjeduje, sada su na redu mukotrpan rad, trud i uspeh i slava će pokucati na njegova vrata. Darko Filipović.